Mama Natura vam predstavlja vodič za roditelje. Psst. Moram ovako da se šunjam da me ne čuju deca iz vrtića. Jer ako me budu vidjela, neću stići ništa da uradim. Nego, pogledajte vi šta su nam to pripremili ovi iz vodiča za roditelje u ovoj novogodišnjoj emisiji. A ja idem da obiđem za to vreme sve komšije. Pozdrav! Prednovogodišnja emisija posvećena je prazničnim čarolijama, deci i rađanju. Saznaćete kako da novogodišnje praznike iskoristite za kreativnu igru sa svojim detetom. Upoznaćemo vas sa tajnama roditelja blizanaca. Otkrićemo vam zbog čega se sve više trudnica odlučuje za porođaj u pančevačkom porodilištu. Dobrodošli u vodič za roditelje. Mama Natura, prirodna podrška razvoju vašeg deteta. Enterodento i Imunokind, protiv grčeva, za lakše nicanje zubića i za jak imunni sistem. Homeopatski nemački preparati registrovani za primjenu od prvog dana života bebe. U svim apotekama. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Želiš li kolačiće? Želim ih i ja. Pet oblika koje svako trogao. Fisher Price igračke, lončić, sveznalica, za učenje kroz sme. Da se lepo slaviš. Šta beba govori kada još ne govori? Koje faze prolazi pre pojave prve reči? Kako se razvija komunikacija i govor od rođenja do treće godine? Čitajte i gledajte. Knjiga i DVD Lako do prvih reči sa logopedom Milicom Vakić. Naručite svoj primjerak telefonom ili preko web sajta. Samo u vodiču za roditelje. Sajt posvećen roditeljstvu. www.vodicazaroditelje.rs. Emisija, časopis, multimedijalna izdanja, oglasi, pitanja i odgovori. Sa nama nema lutanja. Ne brinite, samo sam zastao malo da se odmorim i osvežim. Oh, baš je fino. I da vas podsjetim da je smisao božićnih i novogodišnjih praznika u okupljanju porodice i zajedničkim aktivnostima. Ali verujem da to vi već dobro znate. Novogodišnji i božićni praznici pružaju tako mnogo mogućnosti da cela porodica uživa u pripremama, ukrašavanju i darivanju. Maštoviti roditelji uvek nađu načina da praznik učine svečanim uprkos hroničnom nedostatku vremena i mnoštvu obaveza. Uz malo napora, strpljenja i nešto materijala koji se može pronaći u kući, kićenje jelke i dekoracija stana postaje vreme za pamćenje. Ukrasi sa decom mogu da se prave od najrazličitijih materijala, ali najjednostavniji zapravo materijali, pogotovo kad se radi o deci, jesu ukrasi od papira, gde oni zapravo mogu da iskažu raznorazne kreativnosti, zavisnosti naravno od uzrasta deteta. Mogu da se prave, ovde imamo primjer nekih reciklažnih materijala, kao što je rolnica, toalet papira, ovo su isto celofani, znači od raznoraznih materijala koji su predviđeni za bacanje, ali su se upotrebili na ovaj način i uz pomoć nekih ukrasnih trakica zapravo mogu da, da se dobije ovako jedan efekat ukrasa. I jedan od ukrasa, ovo čak mogu i deca da naprave, znači balon nam je potreban, korpice za kolače i lepak i to otprilike izgleda ovako, znači naduva se balon ne prevelik, zato što nam treba zapravo onda stvarno mnogo korpica, ali otprilike ova veličina je dovoljna. Namaže se što korpica, što balon, znači sve jedno je. I jedno do drugog se zapravo ređaju. Ne oho lepak, iz razloga što je on malo agresivniji, znači neki od ovih baš, da kažem, dečjih lepkića.
i dobije se na kraju vrlo jedan lep ukras koji zapravo izgleda kad se završi ovako. Dečja kreativnost samo traži priliku da se rasplamsa, a novogodišnji praznici su pravi izazov. Druga vrsta ukrasa koju možete da pravite zajedno sa decom, to vam je potreban balon, isto ne prevelik. Treba vam konac ili bunica ili kanap ili nešto tog tipa što može da se obmotava, jer je proces sledeći. Znači, treba vam balon, treba vam lepak za tapete koji se zapravo razmuti po uputstvu na kutiji i pre nego što krenete uopšte da pravite, dovoljno je da se iseku ovako trakice, bilo od kanapa, bilo od tog konca ili bunice, ovako otprilike dužine, ne preveliko, možda nekih pola metra. I šta se zapravo radi, svaki taj konac ili bunica se umače u taj lepak i znači na balon se namotava, nema nekog pravilnog u suštini reda. Gleda se naravno kad se dođe do nekog trenutka, ukoliko je malo gušće ili je malo ređe, onda tu gde je ređe malo popunite, gde je gušće malo razredite i tako do kraja, dok se ne dobije otprilike ovako neka struktura. Stavi se na čašu jednu da se osuši, da se ocedi. Potrebno je otprilike 24 sata da se to dobro stegne, zalepi. Uzme se iglica, probuši se balon, taj balon ostane unutra i pažljivo kroz ovu mrežu, tako reći, se izvlači i ostane ovako jedna rešetkasta struktura i loptica, koju naravno možete da kačite ili na jelku ili bilo gde vam je zgodno u kući. Nebitan je materijal koji ćete koristiti. U većini slučajeva nije tako važan i rezultat koji ćete postići. Važna je ljubav i pažnja koju nesebično poklanjate. Na to nas podsjećaju ovi praznici. Jesam ja specijalista za poklone decu i novu godinu. Ali baš kao i vi roditelji, i ja stalno učim nešto novo. Jer deca rastu i menjaju se. Strah, uzbuđenje i sreća zbog dolaska deteta na svet su sastavni deo roditeljstva. A da li se osjećanja udvostručuju u iščekivanju blizanaca? Pa nismo bili nešto previše zbunjeni. Pomislili smo verovatno oboje u istom momentu, pa dobro, dugo smo čekali, pa i neke dvoje, super. Mislim, bilo nam je drago, nismo se bojali, nije nas bio nešto strah, tako je kako je, pa... U savremenim porodicama uloga oca je sve važnija, a kada su blizanci u pitanju, ona je neophodna. Očekivanja su dvostruko veća, kao i odgovornost, a univerzalnog saveta nema. A opet, svako nađe svoje rešenje. Razmišljao sam o svemu, međutim, ovog momenta kada je sve počelo da se događa, shvatio sam da je to nerazmislivo, da moraš da se prilagođavaš situacijama. I one stvari koje sam se nadao da će mi biti olakšane su bile u stvari teže, a ono drugo je bilo suprotno. Ne može jedan čovek sam u početku. To je nekako... Gledali smo da uvek budemo tu za najvažnije stvari. Ja ne mogu da krenem u šetnju sama sa njima. Prosto da ih dve ponesem ni stepenice, dok ih stavim u kolica, nemam dovoljno ruku. Tako da pomoć je neophodna. Period prve godine života blizanaca je posebno izazovan za roditelje. Maštovitost i dovitljivost u organizaciji svakodnevnih aktivnosti posebno dolaze do izražaja, a fizička izdržljivost je na velikoj probi. Moram da, ako jednu preskočim, druga mora da je u ogradici, ne smem da je pustim da puzi, pošto će se negde zavući ili otići tamo gde ne sme, da radi šta ne sme. Spavanje preko dana je uglavnom u dnevnoj sobi. Kad koja zaspi, tu ne mogu da uhvatim nikakav red. Uveče kupanje, tata okupa jednu, mama okupa drugu. Ja ostanem sa jednom gore u sobi, ona zaspije odmah, druga, pošto ne zaspi tako lako, zaspije ovde sa tatom i onda je prebacimo gore, svaka ima svoj krevetac i u krevecima i spavaju. Odgajanje blizanaca nije isto kao i podizanje dvoje dece različitog uzrasta. A mi ne volimo da nose istu garderobu, ali ja mislim da one trebaju vizuelno jedna drugu da prepoznaju po drugim stvarima, a ne po identičnim.
I mislim da, bez obzira na to što nisam neki ekspert za psihologiju, ali osjećam da one trebaju da imaju svoj integritet i identitet od samog početka. I mi se uopšte ne trudimo da one prepoznaju jedna drugu kao polovine, jer to i nisu, nego jednostavno ih puštamo da budu ono što jesu. Ono što je sasvim posebno kod blizanaca je njihova bliskost i povezanost od samog rođenja. Kad krenu da pričaju obe, lepo se druže. Najlepši su momenti kada vidimo njih dve da se vole, da paze jedna na drugu. Naučile su da dele, naučile su da budu strpljive, da čekaju svoj red. I prednost je naša što verovatno nećemo morati toliko da se zabavljamo, da zabavljamo jedno dete, već će one međusobno da se druže i da će nama biti lakše. Možda zvuči i paradoksalno, ali nekada se čini da je lakše vaspitavati blizance nego decu različitog uzrasta. Lepo je, jako je lepo. Moje se žene jako, jako smeju. I ono što je najlepše od svega je da se dođeš kućiš, ne znaš koji prvi put da poljubiš. Znaš, to je nešto što ti Bog da i to ti je to. Dolazak kući svakako je romantičniji i lakši od izlaska iz kuće sa decom. Znaš, kad kreneš napolje sa dvoje dece, pa puta dve pelene, puta dve akne, puta dve kape, puta dve flašice za ovo, pa puta dve rezervne za ovo, pa jesi li poneo, nisam, aj ti, ko će se vrati gore, jao, nemoj, ajde ti. I onda u principu izgledamo kao neki zbeg sa kolicima na koje je zakačeno minimum tri torbe, dve kese i tako dalje, tako da smo već poznati u kraju kod nas kao, ko, da ne kažem, čergari, da. Bez obzira na sve zahteve i iskušenja roditeljstva u stereotehnici, u porodicama u kojima rastu blizanci ne stanuju dosada i usamljenost, a to je sasvim dovoljno za beskrajnu sreću. Što ja volim da radim za decu. Verujte mi, nema lepšeg zanimanja od onog koje je vezano za decu. Srećom, vi kad postanete roditelji, možete da se bavite svojom decom do mile volje. Pogledajte, drugari, šta je tu. Rođenje deteta je za oba roditelja jedan od najjačih emotivnih događaja u životu. Dokazano je da se žene lakše odlučuju na drugo i svako naredno dete ukoliko su imale pozitivno iskustvo u porodilištu. Zbog toga sve više žena pažljivo bira gde će doneti dete na svet. Porodilište pri opštoj bolnici u Pančevu danas privlači sve veću pažnju. Pokušali smo da saznamo i zašto. Ono što je drugačije kod nas jeste opredelenje pre svega da imamo, da nudimo porodiljama izbor. Znači, one mogu same da izaberu ono što je njima najprikladnije i njima najbolje za njihovo shvatanje rađanja i kako je ona. Znači, mi nudimo kod nas takozvani fiziološki ili nemedicirani porođaj, možda nudimo epidural, nudimo nešto što se zove klasičan ili standardni način porođaja. Znači, mnoge neke opcije koje su mogućno, kao što bilo gde u svetu možete nešto da uradite na osnovu onoga što ste vi mislili da je najbolje za vas. Ovde dolaze žene iz Subotice, Novog Sada, Sremske Mitrovice, ali i Beograda, kao i iz bivših jugoslovenskih republika. Sigurno ne bez razloga. Živim u Pančevu i čula sam da je odlično, dobila sam preporuku od mojih drugarica, preko nekih časopisa, preko interneta, znači dosta je hvaljena u proteklih par godina. Pa smo odlučili da probamo i postoje neke nove metode koje se ne primenjuju u ostalim. Recimo, prisustvo muža je besplatno, što je nama dosta značilo i to smo iskoristili. Imali smo epidural, dolazila sam ranije u školu za trudnice koja postoji i bila sam pripremljena, ovde možete dobiti sve informacije o porođaju, samo znači što vas interesuje. Razgovarala sam sa babicom, sa ostalim porodiljama ranije, obilazak celog porodilišta i to mnogo znači kad dođete spremni na sve ovo.
Uloga babice na porođaju je ključna, a evo i zašto. U fiziološkom porođaju učestvuje tim, babica, lekar, ginekolog, akušer i naravno porodilja. Uloga babice je izuzetno važna u ovom fiziološkom porođaju, zato što je ona uvek tu sa njom. Ona je pruža podršku, maksimalno se angažuje oko nje, utiče da se i majka i beba osjećaju dobro. Fiziološki porođaj isključuje indukciju, odnosno veštačko izazivanje kontrakcija, a koriste se metode masaže i vežbi za ublažavanje porođajnih bolova, kretanje tokom porođaja, kao i uzimanje hrane ukoliko porodilja to želi. Ovde postoji mogućnost da dobijete pilates loptu na kojoj možete da vežbate, što dosta olakšava kontrakcije i sve te bolove. Dobijete instrukcije kako da dišete, možete da šetate dok ste na porođaju, da se penjete u stepenice, šta god poželite, znači sve je dozvoljeno. Možete u mraku da se porađate sa muzikom, vrlo interesantno. U ovom porodilištu postoje 4 porođajna stola, operaciona sala pri porodilištu, 24 porođajna kreveta i 2 apartmana sa zasebnim kupatilom. Posete su dozvoljene svim članovima porodice, pa i maloj deci, u određeno vreme tokom dana. U okviru porodilišta postoji i organizovana obuka za buduće mame. Mi zovemo škole roditeljstva, gde babice učestvuju zajedno sa porodiljama koje su opredeljene za sam način rađanja. Učestvuju svakog četvrtka, u određeno vreme dolaze i onda im se, bukvalno se one edukuju šta im se ovde pruža, kako im se pruža, koji su uslovi, obilaze porodilište, prisustvuju normalno ukoliko neko dozvoli otako i samom činom rađanja, otako, da bi mogle da shvate i da spoznaju šta je ono što ih čeka tokom rađanja. U ovom porodilištu kažu da je sve više zainteresovanih očeva koji žele da prisustvuju porođaju i pruže podršku suprugama. Njegovo prisustvo u rađanju jeste nešto što je karakteristika ili potreba samog takvog rađanja, jer to je nešto što se porođaj se dešava ženi, ali se dešava između muža i žene, je li tako? I onda samim tim najveće poverenje u koga ima suprug, je li tako? Ili supruga imaju u sopstvenog partnera. Ako je on tu prisutan, ako ima dovoljno veliku empatiju da može da shvati šta se dešava supruzi, je li tako? Njegova pomoć je od Baby Friendly program se ovde već decenijama sprovodi, a velika pažnja poklanja se i dojenju, pa su pedijatrijske sestre uvek na usluzi majkama, spremne da pokažu tehniku i položaje dojenja. U ovom porodilištu nakon porođaja se ostaje 72 sata, a za to vreme osoblje se svojski trudi da majke edukuje o svemu onome što ih čeka kada sa bebom dođu kući. Ovde se godišnje rodi između 1600 i 1700 beba, ali s obzirom na savremene uslove, realno je očekivati još bolju godinu. Moram da budem tip-top. Nova godina samo što nije stigla. Ipak imate vremena da odgledate još jednu televizijsku priču. Kad god se umetnosti za decu pristupi kao veoma ozbiljnom i odgovornom zadatku i postave visoki umetnički kriterijumi, uspeh je neminovan. To su još jednom dokazali vanserijski umetnički događaji za decu koji su, po našem mišljenju, obeležili 2012. godinu. Balet Peter Pan, postavljen na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu sredinom novembra, u potpunosti je očarao publiku. Bruce Stivell je međunarodno priznat koreograf i pedagog. Koreografiju za balet Peter Pan Stivell je radio za svetsku premijeru baleta u Nevadi. Koreografiju sam uradio pre par godina u Americi, a Thomas Semanski je radio muziku. Seli smo i dogovorili se kako želimo da zvuči muzika i tek kada je to bilo gotovo, počeo sam sa koreografijom. Jer za mene prvo ide muzika, a tek onda koreografija.
Ovaj balet prati Disneyevu priču iz 1953. godine, u kojoj Peter Pan vodi Wendy, Michaela i Johna u nedođiju u kojoj žive vile, pirati i izgubljeni dečaci. Nisam nikad razmišljao o Petru Panu kao baletski igrač. Uvek sam imao na umu velike balete i kada sam se sreo sa ovim, bilo mi je početku malo čudno, kao šta će meni Peter Pan, to je za decu, to je bez veze, to nije nikakav izazov neki veliki za mene, dok nisam počeo da radim, dok nisam počeo da razmišljam o tome i onda sam tek shvatio koliko je ovo super jedan projekat. Zanimljivo je da se balet Peter Pan 1969. godine nalazio na repertoaru Narodnog pozorišta, onda je zaboravljen, a nova postavka donela i savremeni izraz. Nažalost, požar na velikoj sceni Narodnog pozorišta privremeno je onemogućio igranje ove spektakularne predstave, ali se nadamo da će već početkom 2013. scena biti ponovo osposobljena. Remake hit predstave pozorišta Boško Buha, Carev Zatočnik, još jedan je pozorišni događaj godine. Bajka Miodraga Stanisavljevića u režiji Milana Karadžića postavljena je prvi put 1995. i odmah je osvojila tri nagrade na Sterijinom pozorju. Posle višegodišnje pauze, legendarnu glumačku postavku zamenila je mlađa generacija. Igrati jedne predstave kao što je Carev Zatočnik stvarno je veliki izazov bio za mene, zato što ja tu predstavu nisam imao prilike, nažalost, da gledam u pozorištu kada je ona igrana, ali sam dobio CD sa predstavom i pogledao sam i, boga mi, malo me hvata panika i imao sam blagu tremu, tako da i želao sam da ponovim uspeh predstave koja je bila pre ovoga. I ono što čini ovu predstavu zaista posebno mi je milje u kome se odigrava ta priča, to je seoski milje u okolini Zlatibora, smo mi negde smestili da se dešava ta radnja. Taj jezik divni kojim piše Miodrag Stanisavljević, koji izmišlja reči, to je ono što zaista čini Carevog Zatočnika i kvalitetnom umetničkom literaturom, a i jako šarmantnom i zabavnom predstavom. Nezaboravni umetnički događaj za decu u 2012. je, bez sumnje, serija koncerata takozvanih muzičkih priča, u kojima orkestar Beogradske filharmonije deci predškolskog uzrasta dočarava životinski svet, izvodeći Saint-Saensov karneval životinje. Uz fenomenalnog ceremonijal majstora ili pripovedača Ivana Jeftovića, sve je to nekako u jednoj otvorenoj formi, sarađivali smo sa decom i na onakav način i onoliko koliko su nam davali ili usmeravali, tako smo im odgovarali. Ovo je jedinstvena prilika za decu da uđu u koncertnu dvoranu, upoznaju se sa orkestarskim instrumentarijumom, čuju i dožive klasičnu muziku na način koji im je prilagođen. Oni su vrlo otvoreno i glasno komentarisali, što nismo ih utišavali. Oni su percepirali sve u kompletan paket. Ja verujem da su porama upijali zapravo sve što im se dešava. Neosporno ostvarili smo kontakt, to je ono što je najvažnije. Drugi ciklus, vodič kroz orkestar za mlade, Benjamina Britna, namenjen je deci školskog uzrasta i bit će na programu Beogradske filharmonije od 25. do 29. marta 2013. godine. Pred nama je nova godina i velika odgovornost stvaranja i promocije vrhunske umetnosti za decu. Ho, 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 gotovo, sve sam završio. Vreća je prazna, pokloni su podeljeni. Za nama je ostala i ova 2012. godina. Vi najbolje znate kakva je bila. Ali pred nama je nova novcijata 2013. Prepuna mogućnosti. Želim vam da provedete u zdravlju, sreći i veselju sa vašom porodicom. Sve najbolje, prijatno! Preko brda, preko brega.